Za Srbiju nema srećnog rešavanja kosovskog pitanja. Ovo je izjavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić gostujući na TV Prva, rekavši da građani ne treba da imaju očekivanja u vezi sa Kosovom i Metohijom. I da ne bih filozofirao i da vam ne bih oduzimao vreme, dakle, mi moramo, iz razliku od drugih koji posebno u izbornoj kampanji o tome ne bi govorili nikada, ja moram samo da kažem da za nas tu nema srećnog rešenja. Kakvo god da bude, mi ne možemo da budemo naročito zadovoljni. Iako je dan pre ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić oštro demantovao informaciju da je Srbija prekinula kampanju od priznavanja nezavisnosti Kosova, rekavši da je to velika laž, predsjednik je danas ipak potvrdio da je naša zemlja pristala na obustavljanje te kampanje. Nama to neće biti potrebno onog sekunda kada vi prestanete da tražite prijem u članstvo različitih međunarodnih organizacija. Vi se obavežite da ne tražite prijem u Interpol, obavežite se da ne tražite prijem u UNESCO, obavežite se da ne tražite prijem u druge međunarodne organizacije, suspendujte te vaše pokušaje na 90 dana, mi ćemo da suspendujemo naše pokušaje na 90 dana. To je tante za tante, a tante za kukuriku kod mene nema. Stranke i koalicije koje izlaze na izbore rešenje kosovskog problema vide slično, pa se stiče utisak da razlika između opozicionih i vladajućih partija po ovom pitanju ne postoji. Većina opozicionih stranaka protivi se takozvanom zamrzavanju konflikta. Ono što sigurno smatramo da je loše je ideja o takozvanom zamrznutom konfliktu, odlaganju donošenja rešenja, jer život neće čekati i već sada vidimo da ljudi iz Srbije, cele Srbije odlaze zato što se ti problemi ne rešavaju, a oni jedino mogu da se rešavaju u 21. veku dijalogom. Kosovo je veliki problem, sve oko Kosova i kako je započelo tamo još u 90. i ona krv koja je prolivena tamo u poslednjim godinama 90. i bombardovanje, i taj problem mora da se reši. Put ka tome je da rešenje bude trajno. Kad se jednom donese da više nema obnavljanja svog ovog zla koje se desilo tamo. Dok SAD i Evropska unija predlažu podelu, odnosno priznanje nezavisnosti na cijeloj teritoriji Kosmeta, domaći politički akteri, prema Vučićevim rečima, nemaju nikakvu moć u donošenju odluka. Groteska je što moć nemaju ni Srbi sa Kosmeta, oni kojih se ovo pitanje najviše tiče. Milica Strahinić, Slobodna televizija.